Šta nam se desilo sa policijom? Edelweiss špice. Hoće pravo. I auto na nas. I rotaci. Lajkin tunkin, gungulinguli. Stali da kupimo kafu i počinje kiša. To će nekad mnogo da vredi. Danas više fotografija imam nego kad se ženim. Idemo na najviši vrh Austrije. Čekaj, nije to taj put. Kakav doček. 150 evra vam je zarobljeno. Gdje god da dođemo zatvore. Toliko sam pod utiskom da ne mogu da majke. 13 stepeni. Vidi, ako se dohvatimo autoputa, idemo za Beograd. Ju, miš. Dobro jutro. 10 do 10. Sinoć smo se raspakovali posle one divne avanture sa traženjem ključa i apartmana u kući. Dara je vrlo brzo legao u krevet, bolestan je, ne tako, a Nidži i ja smo se malo izopuštali u bašti s pivom i mišićem. Kaže Mišić, bukvalno na Mišić juče hteo da uđe, to jest ušao u sobu, ali je brzo izašao poljski miš. Evo liki nema ni 20 cm. Smijem se zbog reakcije mišića. Ju. Kad kaže mišiće, ne mislim na ovaj, nego miš, bukvalno. Joj, brate. Pacao 20 kila. Jeste, 200 kila. Ne, ali meni je najjača reakcija. Znači, stoje odavde, ja. Ju? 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 Miš. Nije, Dare. Dare? Miš. Ju. Pa nije, to je bilo čisto iznenađenje. Evo, juče je bilo mnogo zabavan i ceo dan, i celo veče, i cela noć, kako kome. Juče je bila zabavna godina, a danas nas budi Mare, to je mene kad su probudili jutros, ali došlo je do promene plana. Jeste, ne idemo na branu, nego idemo na... Idemo na najviši vrh Austrije, Großglockner. Drugi vrh po visini, posle naravno Mont Blana. Ja sam bio tamo pre jedno 4-5-6 godina. 3-4-5-6 godina i plaćao se 23 eura za motor, sad su rekli da se plaća 30 eura gore prevoz za motor. Tako da, današnja avantura, ništa od staze, sutra smo i prekosutra ceo dan na stazi, današnja avantura se zove Großglockner. Je li to u redu? Topić. Topić. Za 30 eura, brate, mora bude Topić. Žao mi što Darko ne može da ide, on ima neke sastanka i bolešljiv je. Pa bolje da iskulira danas, odvratna je kafa, ali nema veze. Ali smijem ja da pustim nešto? Smeš. No? Smeš, naravno. Stvarno? Majke mi. Ja ću Nidža da pusti nešto, ne znam ni ja šta hoćeš da pustiš. Šta ćeš pustiš moje hrkanje? Ne, koncert od sinoć. A, evo ovako je Nidži bilo spavanje noći su Darka i mene. Idemo pijemo kafu i idemo se nađemo u McDonald'su sa ostatkom ekipe, pošto nismo smeštenici u istom smeštaju. Uzimamo doručak i idemo pravac Großglockner. Mare je promenio plan i samo njemu znanog razloga. Ali okej, nije video i to je okej, ja volim da idem tamo, to mi se sviđa. Ja nisam nikad bio, ali drugar živi tamo blizu i rekao nam je kad već idemo na, ko zove, Bad? Rehal, Regenal, ne znam, nebitno. Lajkin tunkin, gungulinguli. Na branu rekao nam je da nam je sat vremena više da idemo i na Großglockner. A kad smo već tu, da je šteta da ne pogledamo i to. Ne, ja sam rekao branu iz prostog razloga da bi stigli trening i branu, dve stvari da stignemo u danu. Ovo ne možemo stignemo trening sad nikako, ali mi je drago da idemo na Großglockner, drago mi da... Ti si bio već tamo? Jes. I... Utisci? Pa nisam nešto previše oduševljen,
Ima mnogo lepših, što se tiče puta, mnogo lepših puteva u italijanskim Alpima i to su meni najlepši putevi, ti južni Alpi, italijanski, što se tiče prevoja. Davati predloge sad za još Italiju. Šta si rekao, Ček, sutra polako, da, stani. A austrijski su okej, ima lepih, ima manje lepih, više lepih. Grossglockner je dobar zato što je to najviši vrh Austrije i drugi... 3798. A prevoj je nešto na 2200-300 metara sam prevoj gdje ćemo ići. Ali ćemo obavezno da odemo na gore, na vrh prevoja i da odemo da vidimo Glečer. To mi je, jel imam fotografiju sebe pre jedno 5, 6, 7, 8 godina kako sam se slikao? To je drugi čovjek. Totalno drugi. Totalno drugi čovjek. Kratka kosa, 20 kila manje. I tako dalje. Idemo da doručkujemo, doručak je najvažniji uz ručak i večer. Kad čovjek mi ne da da doručkujem, reci! Jako je bitno da kažemo ljudima da uglavnom u manjim mestima na svim ovim pumpama i može se plati samo karticom. Kako se plaća karticom? Plaća se tako što uzmeš prvo, prisloniš karticu ili već ubaciš, ukucaš PIN i sve ostalo i oni ti rezervišu neki iznos sa računa. To je iznos za 80 litara ili ti 150 eura. Sipaš gorivo, završiš, vratiš nazad pištolj i tada oni vide koliko si potrošio. Ali rezervacija od 150 eura za gorivo i dalje ostaje do prvog presega sledećeg dana. Znači 150 evra vam je zarobljeno do prvog presega sledećeg dana. Mojke. Tako ste se odsipali? Pa. 25 evra je bio račun za gorivo. Čekaj, ako sipam, stani, sad mi jasno, ako sipam sad na ovoj pumpi, pa sipam na istoj takvoj pumpi za 300 km, još 150. Još 150. Ja nisam mogao nikoli da sipam gorivo karticom, zašto je ostalo još, ne znam. A može drugačije se sipa? Na ovim pumpama ne. Samo tako. Naravno, ko je pumpa radi, odeš i platiš gorivo koliko treba, razumeš. Ali na ovim pumpama gde nema zaposlenih, nego gde je samo plaćanje karticom, je tako. Da sam rekao, ne znaš ako dođe... Zato kažem, Alpi, Italija, ne Austrija. I krećemo ka Grossglockneru. Bato, kafanica ti je do jaja. Da kupimo kafe, da kupimo ovo ono, naš i da staramo pored neke reke u šumu, ono i tamo pijemo kafe. Sami. Fenomenalno. Tako da je kafanica do jaja. Stali da kupimo kafu i počinje kiša. I pošto nas je uhvatila kiša, pogledali vremensku prognozu, videli gde se nalaze kišni oblaci i rešili da je obiđemo tako što ćemo jedan kraći deo voziti autoputem. Posle iznenadne kiše od 30 sekundi, sunce je granulo i tražimo lepo mesto za pauzu i kafu u prirodi. Ljubo, vidi gde ti vozi motor, Ljubo! I tako, deca ko deca. Vole da se igraju, ali vole i da uživaju. Ne zamerite im. Odrašće.
Nosačica ide ka nama. Napokon, posle ravnog puta, počele su da se naziru krivine, što je znak da se približavamo u samom usponu. Pažnju nam je privukao jedan vodopad koji smo morali snimiti. Čekaj, nije to taj put, vidi, Batice. Ovo je put na kojim se ja mislio da idemo, je ovaj put. I to ti ide direktno na Grossglockner, evo ti zvezdica, to ti je ovaj žuti put. A mi, vidi. I gde je bilo ovako, pa nazad, ali ajde. Samo ko zna kakav je put ovdje. Sad. Hoće pravo. Mare, prođeš kroz onaj gradić i gore ono gde sam ti rekao prvi put. Da. Istina, da Mare nije svojeglav, ne bi vidjeli ovaj lepi put koji je u suštini staza za pešake koji se penju do samog vrha. Mi nešto nismo raspoloženi za pešačenje, tako da idemo nazad na klasičan prevoj. Lepo vreme, dobar put i prekrasna priroda, a mi na motoru. Ima li šta lepše? Prvo idemo da vidimo sam Grossglockner i Glečer, a kasnije se penjemo na vrh prevoja. Grossglockner. Niđo, kakav je put bio? Topić, da. Topova. Po lifetime experience. Ozbiljno? Mare? Pa gledaj, ali stvarno. Tako, ajde, stvarno, kako ti je bilo ovaj put ovdje? Put ovdje je fantastičan. Ali ne samo put ovdje. Pogledajte ovo. Delo je stvarno... Sve da vam kažem nešto. Ja kad sam bio ovdje, pre 5-6-7 godina, ovo dole je bio sve led i sneg, a sad je čista voda. Sad je vodeni Glečer. I topi se, vodeni Glečer, brate. Zadovoljan? Prezadovoljan. A? Ozbiljno? Toliko sam pod utiskom da ne mogu da... Majke? Da, majke. Brate, put, sve. Baš mi je drago. Videli smo Grossglockner, pošto veoma kasno smo došli i krenuli i sve. Idemo da vidimo najviši prevoj gore, tu nam treba još jedno pola sata vožnje.
i tamo ćemo popijemo neku kaficu i svašta nešto. Ovo je najviša tačka na koju može se dođe prevoznim sredstvom na 1571 nadmorske visine. Zove se Edelweiss Spitze. Šta god to bilo. I sada momci su već u restoranu. Idem da popijemo kafu, a možda i nešto jedemo. Eto. Kakav doček. Uz muziku, prelepu polku, posle hrane sa vrha Grossglocknera krećemo put Red Bull ringa, jednog 4-5 sati vožnje, 4-5 sati, hvala Mare, 4-5 sati vožnje, uhvatit će nas smrak, pregovarali smo da li da spavamo negde, šta sve, međutim nismo uspeli, nešto se organizujemo. Usput, Mare, šta ćete vi da radite? Par opcija imamo. Ili ćemo negde usput da spavamo, ili ćemo da obiđemo branu sutra ujutro ako negde spavamo usput, ili vozimo za Grac. Sve zavisi. Johnny, šta ti misliš da će biti? Kako Mare kaže? Ne, ali ćete spavati ili ćete odvozati? Vidi, ako se dohvatimo autoputa, idemo za Beograd. To nećemo da kažemo zašto je, ali pretpostavljamo zašto je to. Ne, vidjet ćemo usput, ne znamo stvarno, šta god da pričam. Hoćemo da krenemo, a? Ne, meni je samo bitno da Mare ima dobra svetla na motoru, tako da mogu. Mare, ali imaš dobra svetla? Rengen. Rengen. Ajmo. Mare, ti ideš poslednji iz nekog razloga, samo nama dobro znanog. Nećemo da otkrivamo zašto. Pazite na ovce dole kad budete vozili. To će nekad mnogo da vredi. Imamo je 300 i kusur kilometara. Koliko je sati? 7:20. Znači, do ponoći smo, nadam se, svi u toplom krevetu. Ako je nekom hladno, kišno delo imamo.
To ti misliš da imamo? 13 stepeni. Kako se lagano spuštamo ka podnožju, tako i sunce zalazi na horizontu. Svakako pamtit ćemo ovu lepu avanturu, a sad pravac Spielberg kroz tamu austrijskih Alpa. God da dođemo zatvore. Ladno. Hoćeš i punjački da? Ali je kratak kabel. Pa evo ti i ovo. I ovu smo pumpu zatvorili. A meni je baterija gecrkt tako da se vidimo u apartmanu. Na GoPro crkava baterija, gotovo je. Razdvajamo se sa Maretom i Nikolom, a na GoPro-u baterija crkava. A sledi najzanimljiviji deo. Tako da ćemo to uz piće u apartmanu da ispričamo. Ovdje idemo, evo ga Mac, radi do... Pol 1. Da. Ne bre, radi bre, ne znam. Piše ti dole, kad klikneš na taj Mac, piše ti dole Open Close. To si vidio? Vidio sam ja to. Znači... To je onaj Mac što smo bili danas, bre. Da. Hoćeš, ovdje smo prošli, sad nastavljamo. Ajde, hoćemo da krenemo, šta? Ili čekamo? Ajde, samo da kažem da u povratku sa Grossglocknera ispričat ćemo uz pivce kod kuće šta nam se desilo sa policijom. Pa smo došli u Burger King koji radi do 12, u 15 do 12, ali nemaju hranu u 15 do 12, jel, bože moj. Pitao sam ga da li ima nešto u blizini da se jede, on kaže nema, ali si ti našao. Da. Ajmo da to jedemo. Stigli smo nazad u Spielberg. U Burger Kingu nismo, ali smo u Meku našli neku hronu i to je jedina hrona koja može se nađe u okolini od 100 km. Darko nije mrdno iz kreveta, jer još uvijek je u gaćama. Jedi, to je lepo. A mi da završimo ovo, pošto meni crkla baterija bila kad smo se vraćali na pumpi i šta se desilo? Bliski susret sa policijom. Naime, Johnny, aj preuzmi ti da ne pričam samo ja. Quad lock je najisplatljivija stvar koju možda kupite sebi na motoru. Quad lock je super. Mada provjerit ćemo. Krenuli smo. Sve normalno. I sad stavio u onoj tank torbi skroz dole ovaj telefon. I kao krenemo, sve super. I ovi nas ostave i mi krenemo, međutim nisam lepo namestio i ugasi mi se telefon. Pa stanemo i namestimo i krenemo da nađemo put. Kad sam ti pisao, to je bilo sad vremena vožnje do ovde. Ide neka krivina, ide levo i nastavlja pravo i ovde levo, ali čudno je to nešto levo ispod nekih nadvožnjaka. I mi produžimo pravo 5 metara, 10. 10 metara. Eto. 10 metara. Zato što ne znaš u koju učiš. Da. Ne, ide ovako pravo i odmah imaš levo ovde, ali kao da je jednosmerno, kao da odavde treba da dođu da se vraćaju, znaš, baš nejasno. Stanemo odmah, tu ima parking neki. Proširenje. I mi kao, brate, ajde vidimo, ajde šta, ajde, a rekao, ajde se vratimo koga jebe, ima proširenje onako išarana linija i ovde put. I čekamo da prolaze, krenemo 3-4 metra. Okrenete se ili unazad. I stanemo auto gore, da se vratimo, i da se vratimo prejebemo tu, znaš. I mi kao krenuli i neki auto ide i rekao stani, mi stali, bukvalno, kao da stojimo.
I on kao, rekao, zbunio se ono i auto na nas. I rotaci. Jedna smjena. Momci, pa vozite na autoputu. Jaaaa. Burazer. Pa znate, pa ovo, pa u pravu ste, pa jeste, pa ovo ne smemo da radimo, pa nismo mi idioti, mi smo ninja iz Srbije, nešto, Uzeše dokumenta, tu kreće panika. Da, vozačka saobraćajna i pasoš. A mi danas nas non stop snimala kamera po raznoraznim ograničenjima u Austriji. Ja, bravo. Danas više fotografija imam nego kad se ženim. Ništa bahato nije bilo, sve je u regulativi. 60 mi smo išli... 70, 80. Nismo nigde prekoračili mnogo, ono, po 10, 20 možda. I rekao, sad kad krene da vade slike. Naše. Kada oni nas kontrolišu. A što je najveća fora, i sad pričamo mi sa ovim i pita ga Nidža, šta da očekujemo, kakav je ishod. What's gonna be with us? Da. I ovaj čovjek, drugi policajac, kaže, ne znam, kao šef je u kolima, ono. Kao u njegovim rukama je naša sudbina. Izlazi on da duvate. I mi dođe, ja naduvam, on kao... Ne, great, šta je rekao? Fantastic, great, excellent. Šta sad excellent? 0-0-0. Znaš, čista 0. Dune Johnny, 0-0-0. Da, i tu nas kaže, onda nas je kaznio, ko prati MotoGP, kaznili su nas ala long lap. Onda su nam rekli, okrenite se, a pazi, kao odavde do frižidera još imamo da bi skrenuli tu. Idemo kući. 3 metra, 5 metra, idemo kući. Ne, on kaže, okrenite se ovde na autoputu, kaže, za 5 kilometara imate ono, pa se okrenite, pa nast. I tako i bi. I onda smo jurili hranu i vaspitna mera. Vrhunac svega, dođemo u Burger King. Obitavamo da dobijemo neku hranu, nude nam piće s džabe, sve ono, nema hrane i krenemo iz Burger Kinga i dođemo ovako. Znači, za širinu trotoara je jednosmerna ulica. Znači, za širinu trotoara. I ovako stanemo i Johnny i ja, znači, samo kako je širina trotoara izlaziš na glavni put da skreneš, ali to je jednosmerna kao samo se tu ulazi, a izlazi se okolo tamo. I ovako Johnny... To je kao ulica. Da, znači, bukvalno širina trotoara, 3 metra, koliko može da ima. Ni toliko. I mi, ovako, rekao, vidi, ako krenemo, sva policija iz Pilsberga će se stvoriti tu, ajmo, i onda mi okolo, obiđemo okolo. Pa znaš ono, ko se opeče na mleko, duo i jogurt. Evo, bukvalno, kad znaš da si pravio sranja, kad si pogrešio, tako je, Burazeru, još ovaj uzeo s lampom, dolazi meni i gleda, rekao, kukova, jako mi vidi šaru na zadnje gubi. A meni maglenke upaljene sine, svi mi blicaju. Sva panika sveta je kod nas došla. Šta smo još se istripovali da će se desiti? Nemam pojma. Za autoput čovjek je išao u Tvrza. Ko je? Zagreb, autoput, zatvor. U Razoru, ovo što smo... Snimili ga, došli, sačekali, odjeli ga. A koliko je išao, brate, mi smo 3 metra. Vraćao se unazad da prijeđe u sljedeću ulicu. Da bi izašao. A ja mislim da su se oni zaustavili samo iz razloga da vide ko su ovi kreteni. Stilica Balkana. Bože. Oni su stvari htjeli se upoznaju s nama da bi postao 2 idiota. A dobro, jedno iskustvo više, šta da radimo? Dobro, ko se opeče, opeku. Ja odoh da jedem, ajmo da jedem.